Nedelja je sportski dan, jutro se odgledala formula i sve kako nastaviti da je sportski dan. Pa da opet bude ludo i brzo. I da ima formula, recimo. Još neko kopa. Čekaj, ne, je stvarno sportski dan. Čekaj, za ljude koji to nikad nisu vidjeli, znači šta je to? Model, brate. Model, brate. I ovo mu je auspuh, je li tako? Ovo mu je akumulator. Ovdje ulazi vazduh, je li tako? Motor. Motor. Filter za vazduh. Ovo je filter za vazduh koji je jako lepo prašten. Ogljenje i ništa, to je to. Znači, ovo je centralna jedinica preko koje se upravlja, što radi, levo desno. I šta je bolje, ovaj sa benzinskim motorom ili... ili električki? Odgovor kao na pitanje koje su bolje ovaj, cure, plavuše ili crne. Aha. Neko više voli plavuše, neko crne. Neko ovaj. Znači neko peca, neko se kocka, neko se trka, a? Da. A neko sve to. A neko sve to. I koliko najmanje para treba da čovjek ima bilo kakav ovaj automobilčić? Pa ja mislim 100-200 eura. 100-200 eura. Već malo bolji su 400-500. 400-500, a? Objasni koje će razliku, znači šta je ovo električno? Ovo je električno, ima elektromotor. Dobro, a postoje drugi koji su? Nitro. Dobro, i ovo ti je šta, kontroler? Vrati kako se to ulazi. Da. Čiči. Ideš, duđe. Gde gas?
Janoš, evo ti dron za mačke. Oh, ne zagledim. Mogu ja to sam? Morao sam. Hoću ja još da se igram. Sorry, hoću da kupim formulu. Moram da dođem ovde jednom sa Marašem pa da se potrkamo, da se vidi ko je brži. Montiramo heroj lepo na ova vozila i onda da padaju opklade. Da li će ja pobedi mladost ili iskustvo? Što kažu, nemoj da ideš na svadbu bez one stvari. Ove, evo, meni si ispraznio telefon, a i ovo je na 3%, tako da na kraju dana... Klop. Hvala.